Veliki pozdrav za sve čitatelje OK-a i OK Sporta, ja sam Malajski Tapir i nadam se da imate brutalan početak vikenda, a ako već nemate dogovorene planove za subotu, onda vas ja pozivam na Tele2 Play Day 15.12. u Kinu Europa. Igrat ćemo FIFA 19, Fortnite, Clash Royale, Just Dance, PUBG Mobile, zapravo ja ću se držat FIFA, vi igrajte sve što želite jer ja sam u ostalom teška amaterčina, tako da držat ću se onog čeg znam. Tamo ćete se moći družiti i sa Kovsom, Moletom, Jokom i normalno ulaz je besplatan, s tim da možete dobiti čak i brutalnih nagrada kao što su Sony 4K televizor ili PlayStation 4 Slim, tako da definitivno se isplati doći i zaigrat s nama. Vidimo se u subotu, okupite ekipu i dođite.